Ovako je krajem januara vatra progutala najstariju čardu, objekat u koju su rado svraćali svi koji vole Dunav. Za 24 sata ugostitelji iz cele Inđije su se udružili, prikupili novac da se čarda ponovo podigne na noge. Pa lepo je. Kako da ne? Jer to je izgorelo i oni su mu pomogli. I on je sad počeo da radi. I sad ima ribe i čorbe, ima ribe, ima svega. To je divno i to je stvarno solidarnost naroda i treba da se solidariše i da bude dobar, da se vrati ono staro prijateljstvo i komšiluk i društvo i sve to. Ugostitelji su prikupili novac, iako situacija sa koronom je uticala na njihov rad. Ta sredstva uložena su u obnovu ne samo objekta, već i nameštaja, kuhinskih elemenata i svega što je bilo potrebno za dalji rad. Meni je drago da čuo sam i na radiju, na Sremskoj televiziji i drago mi je da je počeo sa radom. Nadam se da mu se to neće nikad desiti, a čujem sada da je to lepo sređeno. Nadam se da će imati gostiju, da će ova korona proći. Naša pomoć nije to toliko velika bila, ali njemu to puno značilo, tako da ono što je njemu... Mislim da je izvuko se iz te krize, sad kako će biti, vidjet ćemo. Omiljena čarda danas izgleda ovako. Potpuno opremljena i spremna da dočeka goste. Nažalost, ne u onom obliku za koji kažu da je imao posebnu draž. Iz pepela smo krenuli. Krenuli smo iz početka, kako je bilo pre 15 godina. Evo, sad smo ponovo, čarda je došla u prvobitni oblik. I tako, opet bih teo da se zahvalim svim ljudima, opštini, što nam je pomogla. 3 mjeseca je prošlo, imali smo dobre majstore, imali smo dobre donatore, imali smo dobre ljude ovog sveta i ove države, da su nam dosta pomogli. Na sreću, plamen nije uhvatio deo koji je sačuvao sećanje na slankamenačke alase, stare ribarske mreže i fenjere.